pojačanje. Ova aplikacija je bila zakon 1944. godine. Ja sam bio špion u nju. Ali još ne znam zašto mi sad ne ide. Šta? On ne može to uraditi. Ko je sad? Alo? Treba ti pojačanje. Ne brini se. Šaljem ti 10 rožnih tenkova, 7 muštirih, bespilotnih letjelica, a jedino ti ne mogu da ti pošaljem zrakoplovni tornado, jer bi ga je hiperotel. Ne mogu ti poslati. Pa, onaj bezobraznik hiperni geotel. Zašto da bi ja avion ako bi sada bi dva avija umjesto?